večeras sa nama Aleksandar Radovanović, pčelar. Aleksandre, da li ste vi to došli da zasladite jubilarne 30. tešnjarske? Dobro večer svima, tako je, upravo tako. Ovde sam redovno, znači nekih 15 godina na tešnjarskim večerima i to je tradicionalno i ne može ništa da me spreči da se ponovo pojavim. Kakav je ovaj neki prvi utisak s obzirom da je prvo veče? Pa što se tiče prodaje nije posebno ništa, ali dobro, prvo je veče, bitno je da je izuzetno lepo vreme, da je narod i šetao, što je najvažnije i što je i poruka tešnjarskih večeri da se družimo, da ovde naroda bude i pravo da vam kažem od silnih obaveza i meni ove tešnjarske večeri legnu da vidim neke sebi drage ljude koje nemam priliku zbog velikih obaveza, da malo popijem, se ispričamo i da vidim ovaj lep narod u našem lepom gradu. Koliko su uopšte ovakve manifestacije značajne za vaše samo poslovanje, za samo Valjevo? Koga uspete da vidite ovde? Da li vam se dopada program? Pa program da, ja, pošto mene je nadimak pilot, otišao sam malo na Kikija i pilote, bar pola sata da provedem, ostavio tezgu drugima da brinu o njoj. Normalno, tešnjarske večeri inspirišu time zato što njihov program nije od udara od nekih klasičnih manifestacija gde je samo ono prodajno ili šta znam tipa vašara. Tešnjarske večeri odlikuje to što su znači kulturno-umetnički programi i to je odavno, znači to odlično znate i vi i ja i trudim se da propratim što je moguće više nekih dešavanja, a to preporučujem toplo i našim sugrađanima. Da ih šetaju, da koriste ove lepe dane i lep avgust i da se druže. I da se zaslade medom. Apsolutno. Ko stigne i kome je to navika, neka dođe ovde kod mene. Znači, tu je medovača rakija u tradicionalno sa simpatičnim, neobičnim ambalažom, koja može da bude i kao poklon i kao ukras. I 4 vrste meda. Bagrem, ove godine je bagrem dosta zaslađen, da kažemo, kupinom i malinom, jer, nažalost, nije ga bilo mnogo. Imate lipu sa Fruške gore, koja je ove godine baš prava lipa, da kažemo, ničim obojena, šumski i livatski, razne mešavine i preparati za razne probleme, propolis, polen, sušeno voće u medu. Sjajno, znači imate sve u asortimanu. Apsolutno, kao i svake godine i trudim se da dodam i nešto novo, ali od ponedeljka ću se, znači ovo je uvodno večeras, ali od ponedeljka će biti asortiman još veći. Aco, hvala vam najlepše, uvek nam izlazite u susret, to je najvažnije. Živi bili sve bolje. Dragi moji, čuli ste, tešnjar obiluje brojnim, da tako kažemo, brojnim mestima, raznoraznim stvarima, tako da je svakako dobro da izađete na ulicu i pogledate šta sve to Valjevo ima da ponudi tokom lepe manifestacije.